Isto vas pitam, mlastar čovek, niko vas nije zvao, vi ste došli zbog toga što pretpostavljam baš želim. Tako, želim da dam krv, imam potrebu nekako da... To u sebi da, kako osjećate, kako objašnjavate? A ne znam, drago mi je kad, čujem da, da bi nekom sutra pomogao i tako nešto, nije mi bio problem da radim. E, radite? Radite, da. Gde? U, carinarnici Dimitrovgrad. Koliko ste puta do sada dali? Pa još od srednje škole daje krv. I ne znam, nemam predstav koliko sam sada. Bravo, svaka čast.